Dobar dan i dobrodošli u novu line-up epizodu, četvrtu, petu, ako ne i šestu epizodu line-upa za redom. Ostajemo na Anubisu, bili smo na B-sajtu, bili smo na midu, čak smo bacali neke bombe za A-sajt, ali sam možda preskočio jedan korak jer sve je to lepo, zabaciti smoke za kameru, smoke za heaven, molotov za broken, molotov za side, sve te bombe ćemo proći, ali sve te bombe su džabe ako nemate kontrolu A-maina, a to je zapravo možda i najbitniji deo mape, zato u mečevima, ako pratite mečeve na TV Arena Sport, vidjet ćete da se na Ubisu uglavnom ekipe bore upravo oko A-maina, razmenjuju se bombe, te strana hoće da zaozme ovaj deo, da protivnik ne bi mogao da igra blizu ili da igra iza stuba itd. itd. Zato možda i najbitniji smoke koji pokazujemo na Ubisu jeste smoke za A-main, da se prvo zauzme ovaj deo mape, a onda kada usledi ostatak utility-a neće biti teško da se uđe u sam site. Pa da vidimo nekoliko načina kako možemo da zasmokujemo A-main. Najbrži način, pravac sa T-spona. Evo ga spawn, želimo da se popnemo na ove džakove, ovde na ovaj pasulj. Nišan ide na donju ivicu ovog prozora. Levi klik, jump throw. Dobar smoke, prilično brz smoke za main, koji će omogućiti vašim saigračima da možda na brzinu zauzmu ovaj deo mape još na početku runde. Bili smo ovde u pasulju, sledeće stajamo ovde kod ovaj ćošak kod ove metle. Želimo da nišanimo na drugu oznaku na zidu, ako gledamo s desna, dakle vidite ove šare na zidu, druga, levi klik, jump throw. Poprilično brzo takođe možete se namestiti na ovaj smoke, pašće malo više s desne strane, ali to su dva smoke koji su takvi da će popuniti ceo prostor A-maina, a lobija, pardon. I iz ove pozicije možemo da priđemo bliže A-mainu i da uz taj smoke zabacimo možda sa igračima i neke flasheve. Stajemo prvo u ovaj ćošak ovde, do zida, i nišanit ćemo na ivicu ove tende, levi klik, jump throw. Ovaj smoke će se odbiti od dva zida, ali pada idealno. Bili smo u ovom ćošku, možemo da zabacimo isti smoke i sa ove pozicije. Stanemo, popnemo se na ovaj, recimo, stepenik. Vidite ovu tačku na zidu. Levi klik, jump throw. Manje više, ista priča kao prethodni, možete da birate bilo koji od ova dva line-up. Odavde možemo da krenemo ka dužem i da nađemo još jedan line-up. Stanemo na samu ivicu ovog stuba. Dakle, stub pored ćilima i stanemo na samu ivicu. Vidite ovu kocku naranđastu ovde, nišanimo na ovaj gornji desni ćošak kocke koji zapravo pali. Ide levi plus desni klik i jump throw. Ruku na srce, ova epizoda se snima u trenutku kada je izbačen jump throw iz... Ne možete više da bindujete jump throw na jedno dugme. Upravo došao Valve update, tako da ovaj smoke sa dva klika meni makar nije ni malo lako baciti, pa ne preporučujem da bacate. I za kraj, to su bili sve neki najbrži načini gde ćete možda vi da pošaljete neke saigrače napred uz taj smoke, par flasheva, ali možete i sami da zauzmete isto. Imate ceo ovaj kosi zid da iskoristite da zabacite smoke za main. Ima naravno tu nekoliko line-upa, ali je manje više lagan smoke, tako da možete da bacite manje više šta god hoćete uz par koraka napred i trebalo bi da odradi posao, samo nemojte, pazite da ne pogrešite toliko da zasmokujete sebe ispred ili slično. Recimo, evo kako ja to na primjer radim, kutija i ova ivica vrata se line-upuju, vidite ovu crnu tačku u pozadini, podignemo nišan gore, jedan korak napred i smoke pada manje više tačno gde treba. To bi bilo to za ovu epizodu line-upa, smokovi za A-main.